Gost aktuelnog izdanja emisije Skica za portret televizije RAS je Slaviša Ivanović, univerzalni kaskader i koordinator kaskadera, jedan od najuspešnijih i najcenjenijih u tom zanimanju i preko granica Srbije. I Ivanović je rođen 1980. godine u Tuzli u Bosni i Hercegovini, a kaskaderstvom se aktivno bavio od 1996. godine. Prethodno je trenirao karate, sumo, rvanje, kao i aikido i u toj borilačkoj veštini ima crni pojas prvi dan. Učestvovao je u stotine filmova, serija, spotova i reklama u Srbiji i inostranstvu i sarađivao sa najistaknutim imenima domaće i svetske filmske industrije. U okviru Srpske asocijacije kaskadera Slaviša Ivanović drži školu kaskaderstva, odnosno na čelu je Srpske kaskaderske agencije SKA tima, s kojim je osvajao brojne nagrade na međunarodnim takmičenjima u ovoj oblasti. Član je i pojedinih inostranih asocijacija kaskadera. Oženjen je i od 1993. godine živi u Beogradu. 93. usred ratnih dešavanja u Tuzli, samoj Bosni i Hercegovini. Nesrećnom okolnosti, ali eto, ispalo je da je srećno na kraju. Nisam imao neke posledice, imao sam povredu na nozi i ostao sam ovdje da se školujem. Osnovnu školu završio u Zemunu, srednju... Kad kažete Drapša. Povreda na nozi, ratna povreda? Tako je, pa nisam baš bio sam mali, imao sam 13 godina, ali nesrećnom okolnosti, eto. I završio ovdje srednju školu, završio fakultet, završio evo drugi fakultet, i, ali oba fakulteta nemaju baš veze s onim čime se bavim. Kako je počelo sa kaskaderstvom? Trenirali ste neke borilačke? Jako slučajno. Kada sam bio, pošto sam živo u internatu Petra Drapšin, imali smo neke, da kažem, saradnje sa klubovima i trenirao sam da vežbam aikido kod pokojnog Željka Božića kaskadera, ali aikido. Ja nisam znao ni šta je kaskada, ali tad mi aikido bio je Steven Seagal jako popularan. I onda sam sa karatea prešao na aikido, vežbao sam kod njega. Pokojni naš veliki učitelj Slavoljub Plavšić Zvonce je na jednom treningu bukvalno i prosto pitao pokojnog Željka: ko ti je ovaj mali? I od to ko ti je ovaj mali, krenuo sam da vežbam sa njima kaskadu i eto. Nekako sve naivno, polu stidljivo, sve je krenulo, da kažem, direktno od eto 94. na 5. i već su i prva snimanja krenula, sam bio najmlađi i tako. Kada sam pre 2-3 dana jednom od kolega najavio da ću razgovarati sa jednim, kako sam čuo, najboljih kaskadera, ne samo u Srbiji, taj kolega mi je rekao, nećete me naravno krivo shvatiti, to su ljudi ludaci. Mislio je afirmativno svakako. Hteo bih da vas pitam, kako vi definišete kaskadu, tu profesiju, poziv? Pa, ulazi u domen ekstremnih sportova, vezano je za kulturu. Znači, sport i kultura gde sadejstvuju zajedno, a kako to kod nas funkcioniše? Pokojni naš učitelj Slavoljub Plavšić Zvonce je dao jednu misao koja kaže: kad si dva koraka od smrti, zakorači tri. E, sada ljudi i većina ljudi misli koji je vaš kolega da su mi ludaci. I sama definicija ovoga što sam sad izrekao je: ko vidi ludak ide. Ne, ne idem ja u smrt. Ja preskačem smrt. Ako je smrt dva koraka od mene, razmislim da je to ponor, bilo šta. Zakorači tri, preskoči. Nastavi dalje. A opet ima i druga koja kaže da film i bilo kakav vid zarade nije zaslužio mali nokat kaskadera da se povredi. Pa opet ima i ona, volimo da citiramo, kaže: život jači od ponora koji preti. Čak ima jednoj pesmi. Partizan, smisli da je epopeja Partizana. Leo Martinio kaže: život jači od ponora koji preti. Sad u našem slučaju je to, nije samo život, to je znanje. Prevashodno znanje, kaskaderstvo se temelji na velikom znanju, plus iskustvu, plus onome svemu što učimo kroz treninge koji kreću, kažem, imamo jednog momak, evo sad puni 18, sa 14 godina, osvajač karateu, osvajač u trambolini, u svemu, na kaskadi, ima još da uči,
Jer nije samo kaskada doći biti najluđi ili uraditi nešto što ne rade drugi. Ti moraš da imaš osjećaja i za kolege oko sebe. Da ne provediš ti kolegu, pa imate tu glumce, pa imate peti red statiste, pa imate scenografiju. Sad nama daju zadatak, recimo, da se potučemo ovde i da ne smemo ništa da polomimo, a da bude nikad vizuelno luđe. E, to je umetnost i znanje. Tako da, znam da masa ljudi nas karakteriše kao pozitivne ludake, ima i toga, to se tu dolazi do izražaja na takmičenjima, na kaskaderskim takozvanim olimpijadama, gde ti znaš da se takmičeš protiv Rusa koji su zaista najluđi, protiv Amerikanaca koji su gledaju i protiv zapadnjaka koji gledaju da taj safety dovedu do maksimuma, da pokažu što više i onda se nađete tu i sad treba da budete bolji i od najhrabrih, najluđih i od ovih koji, jer imate čovjeka koji prati vašu bezbednost i to se ocenjuje. Čaba kaskader prevrne auto, isprevrće se, izađe izlomljen ko mačka, nose ga na nosilima. To nije, to je budala. To je budala. Onda se desi, ne znam, evo sad ovo zadnje, Alec Baldwin, upucavanje. Sreća nije kaskader, nijedan bio tu jer bi okarakterisali obavezno kao ludake, ali opet je nesreće i za te ljude da se tako nešto desi. Jer kaskader, ja kao koordinator možda vodim računa i o tome ko rukuje oružje. Kako rukuje oružje? O tim instruktorima koji su na setu. Za nas je bitno da vizualno izgleda što lepše, ali mora bude što bezbednije. I to nam sve garantuju naše škole, diplome, neki se, ja imam sertifikat, ja sam rukovalac oružja. Pa to svaki lovac u Srbiji je rukovalac oružja, budi instruktor. Pitaću vas svakako i za, kako vi kažete, škole, ali pre toga bih, kad smo vas predstavljali, kazali smo da ste univerzalni kaskader. Šta to znači? Odnosno, postoje podele? Pa ovako, kao što sam već naveo na početku, krenete sa školovanjem, posle dve godine vi dobijate u našem slučaju dve markice da ste bazični kaskader. Znači, to je kaskader koji ume sve vrste padova do 5 metara, reakcije na oružje, sve vrste borbi, tuča, rukovanje lažnim oružjem, tako i pravim oružjem na setu, da ume da pogine, padne sa pravim oružjem, da zaštiti sebe i oružje, da ga ne polomi. Jer vi kad ginete, ne treba pokažete kako držite pušku na grudima. Sve vrste padova, minimum 4 borilačke vještine, to se prolazimo kroz taj prvi period. Univerzalni kaskader je neko koji ima više od 3 specijalnosti. To je recimo jahanje, na primjer jahanje, visinski padovi, gorenje, vrste, sve eksplozije, radnja sa motorima, radnja sa konjima, sa vozilima, prevrtanje vozila. Ima, e sad, opet svaka od tih markica ima recimo gorenje. Da ima parcijalno gorenje, totalno gorenje, celo gorenje, full body burning, znači da je on ceo u plamenu. E sad je pitanje kako diše. E sad, to se sve uči. Onda imate kaskadu na vodi, kaskadu pod vodom. Znači, sve to pokrije univerzalni kaskader i od univerzalnog kaskadera sledeći nivo je kaskader alatničar, kaskader koji sprema druge kaskadere za... Znači, sad čovek gori, on treba da ga spremi za gorenje. Čovek pada sa 20 metara, on donosi da li kutije, da li vazdušni dušek i on mu priprema. Posle kaskadera alatničara ide asistent stand koordinatora. To je čovek koji sve ovo objedinjuje i pomaže koordinatoru u setovanju seta i scene. Stand koordinator, nije to samo titula, to je kao recimo diplomirani inženjer građevinarstva. Možda i da kažem čak magistar. Znači čovjek koji je na setu, koji sve postavlja, za sve je odgovoran, postao je koordinator u školi, nije mu niko okačio kao nagradu. Ja sam lično to završio u Moskvi, iako poslao me moj učitelj odavde. I asocijacija odavde te šalje tamo i garantuje za tebe da si taj neko i onda ti pokažeš prvo šta znaš i polažeš. Kada to završiš, ti moraš da nostrifikuješ da i strancima sa zapada koji baš za rusku školu kažu da je prehrabra, ludo hrabra, onda pokažeš šta si naučio, šta znaš i kroz projekte i neke seminare koje se odvijaju po inostranstvu odeš prezentuješ, onda oni priznaju. Posle toga
znači ti si stand koordinator, onda ideš kao stand koordinator master, možeš da učiš sve do nivoa asistenta stand koordinator i onda ide kaskader, stand koordinator akademik koji može da pravi i to ti dodeljuje više od 5 akademika. Nešto slično imate i u jednoj američkoj asocijaciji, ako sam... Jeste, pa nije samo u američkoj, tako funkcioniše u svim. Stan Tavarc Akademija, ono objedinjuje Stan Tavar Taurus, sorry, Taurus Akademija, ono objedinjuje sve američke kaskadere koji se dele na Stunt Unlimited, Brand X, Stunt Association International, svi su pod Taurus Akademijom i tako funkcioniše i tamo, ne postoji drugačije. Nismo mi ni izmislili, ni Rusi, ni Evropi, to postoji na globalnom nivou, samo što se tamo teško postaje kaskader jer su škole jako skupe, ali za njihov standard opet 30-40 hiljada nečega izdvojiti je i za njihov standard nije baš veselo. A kamo li za naš? Naša škola je besplatna. Vratit ćemo se svakako i na ovaj segment, nadam se da ćemo imati vremena. Hoću da vas pitam upravo kada kažete učitelj, vi ste čini mi se bili najmlađi. Jeste. Vodite srpsku kaskadersku agenciju. To je moja privatna firma, preduzetnička. Kako da birate? Evo, objasnit ćete, naravno. Pa, asocijacija naša, Srpska kaskadska asocijacija, ja sam u zadnje 2 godine, ajde da kažem, predsjednik asocijacije, ali asocijacija bira i asocijacija uči kaskadere. Kakva je razlika između asocijacije i firme? Agencije? Pa ovo je kao fudbalski savez, ovo je Crvena zvezda ili Partizan ili šta god, kao klub. Mi smo članovi asocijacije, kao firma i svi kaskaderi u Srbiji, profesionalni kaskaderi su članovi asocijacije. Kao pokroviteljski. Tako je, mi da bismo radili, funkcionisali sa produkcijom, imamo svoje predstavničke firme. S tim što je Srpska kaskaderska agencija, izvinite, čiji sam ja vlasnik, ona ide i kao predavač, idem kao predavač na polju i radim, da me tako, da kažem, plaćaju. Pošto je asocijacija neprofitabilna i asocijacija funkcioniše na samodoprinosu kaskadera kad nešto treba da se organizuje, mi sami kao članovi finansiramo asocijaciju. Kad vam dođe čovjek, vidjet ćete odmah, recimo, da ja nisam za to. Zbog godina, jer imamo to ograničenje. Nekad imamo da malo probijemo ograničenje, ako dođe neko jako disciplinovan, garantuje za njega više od 2-3 kaskadere, ima osvajao je svašta nešto, u godinu, 2-3 može se progleda, naravno mora prođe sve testove i mora prođe opet školu. Škola je taj osnov gde mi između građanstva, ekstremnih sportista pravimo razliku, jer niko na svetu ne sme da rizikuje. Znate, ne sme da, kažem, pojavile se mnogo ljudi, to je godinama, ali evo u zadnjih 2-3 godine, kaže, mi smo kaskaderi, mi smo hrabri, imamo sve certifikate. Kako imaš bilo kakav certifikat kad ti ga mi nismo izdali kao asocijacija? Ne ja, nego asocijacija. Ili nisi na polju. Mi priznajemo i inostrane kaskaderske diplome i certifikate. Ja to ne mogu da oporvnem da neko nije završio za kaskadera. Ali ja lepo kao asocijacija, ja, kolega, nazove, proveri sa tom asocijacijom i školom, jer jeste, nije, jeste, izvoli, radi. Čak i moja obaveza da mu, ja nakon to njegovog certifikata i diplome, određujući rang, dam. Pa on sad kaže, ja hoću da kod vas učim da budem kaskader, daj mi tvoju diplomu i onda ga mi učimo, obučavamo kroz, da kažem, master klasove. Jer svaka specijalnost se posebno uči, posle bazične, visinska kaskada. Rigging drži naš kolega, recimo stunt rigging koji samo to radi, znate, pa ne znam, konje, pa gorenje, ko što kažemo učitelj, gorenje, velenje. Pamtite li vi prve angažmane, šta ste činili? Prvi i zadnji se najlakše pamte. To je bilo neke 24. 5. Prvi mislim da je ubistvo s predumišljajem. To se nešto malo pojavio, ali prvi moj projekat je bio student, za studente smo radili, da me učitelj doveo, pošto sarađujemo sa Fakultetom dramskih umetnosti, njima naravno usluge pružamo totalno besplatno, to već dugi niz, pa kako postojimo. Tako da, to mi je u stvari bio prvi projekat za jednog eminentnog sadašnjeg režisera, a zadnji se najlakše pamti. Ove ostale postoji na Internet Movie Database-u, oni su nekako
pošto produkcije su obavezi da nam da upišu tamo šta smo radili, onda je onda tako je najlakše ovako, verujte mi, mislim da ima 161 projekat tačno. Filmski. Jel vodite evidenciju, u koliko ste projekata do sad učestvili? Pa, filmski... Pročitao sam, negde ste izjavili da ste umirali ili ginuli nekoliko hiljada puta. Pa, otprilike, da. Po Internet Movie Database sam na 161. A po mojoj ličnoj evidenciji, pošto tamo ne idu pozorišne predstave, reklame i spotovi, to je recimo još jedno, pa duplo. Tako da na 330 sam trenutno. Nekako, kada se kaže kaskader, ko je iole upoznat šta radi kaskader, pretpostavlja odmah da je to opasnost i rizik. Šta činite da se to svede na minimum? Opet se vraćamo. Čini se od samog nastanka kaskadera. Škola. Učiti, imamo literaturu kaskadersku, imamo knjige, držimo predavanja, konstantno. Provere. Mi na 6 meseci pravimo proveru. Svi kaskaderi rade test, bezbednostni test, to jeste stand safety test. Koji nivo ima, na taj nivo mora da odbrani. Ako je zaboravio, mora da ponovi sve da nauči, srećom ne dešava se, ali taj čovjek više nije bezbran da izađe na set. Ako je bilo šta zaboravio od onoga što bukvalno spava kaskader, vi ga probudite i kažete mu sad, šta ti je potrebno da se zapališ? On bukvalno mora da bunova navede bar 3. Odgovarajuće odelo za gorenje, gelovi, šta pre toga mora da uradi, sad navodim brzinski. Da li mora bude u hladnom, ne sme se oznoji pre oblačenja, on to mora da zna. Tu ne sme da se vodi polemika oko toga, ja stavit ću pa gotovo. On ne može, on nije psihički spreman da radi. Dakle, i filmska industrija, odnosno sva tehnika napreduje, dakle, i vi na neki način morate biti u korak s vremenom, morate da pratite sve trendove. Tu dolazi naše članstvo u međunarodnim kaskaderskim institucijama, asocijacijama, recimo proizvođači, već kad ste članovi Taurusa, kad ste članovi Stunt Association International, kad ste članovi Evropske lige kaskadera, kad ste članovi Ruske kaskaderske akademije, oni svi između sebe funkcionišu. Proizvođači te imaju na listi, čim nešto novo naprave, tebi stigne mail. Da li biste vi ovo testirali? Recimo, ponosni smo, pre 15 godina smo testirali D3O. To je materijal, recimo, koji sad ide u... Sad je svi proizvođači ga koriste, zaštitnike se koristi. To je kao ovako jedna mekana pena. Vi kad je udarite, ona se stvrdne. Samo od sebe. Mi smo učestvovali u testiranju toga. Hopi, bacaš se na to, probavaš pa gde si, pa na strunjači, pa na tvrđoj, pa na... I slali su mi izveštaj. Mi smo sad njihovi oficijalni korisnici, imamo popuste, nego oni su prodali, kažem, raznoraznim proizvođačima. Ali imamo popuste kada dobijemo, jer smo učestvovali u istraživanju toga. Pa imate novo odelo za gorenje, pa imate gelove. Imate sad gel, namažete se po ruci, drugi gel zapali, gorite goli. Samo gaće imate, sve vi gorite ceo. I sve onda oprema za autokaskadu. Sve nam to stižu katalozi, preporuke, onda mi testiramo, pa onda ja nešto mi ne odgovara. Pošaljem e-mail, skrećem pažnju na ovo, da li je to samo kod nas, na ovoj seriji, ili je to obično se dešava na drugim serijama gde se proizvodi. I onda to tako funkcioniše. Kažem, imamo dobru potporu, pokojni učitelj Zvonce je bio i on sam član i u kući je slavnih u Taurus Akademiji. Ta Taurus Akademija sad se bori da postane Oskar. Da kaskaderima se dodeli Oskar. Tako da ona je za sada nezvanično akademija, njihova je Stunt Awards akademije, oni daju kaskaderske nagrade, tako da relevantno je sve, samo je saradnja i svi na svetu se bore sa divljim kaskaderima, ljudima koji ne nauče ništa, nego, ne znam, brzo voze skate, dođe na film, uradi 10 puta, super je, 11. put, 15. 12. je fatalno, šta god da mu se desi. Jesam li dobro shvatio da nema situacija kada ste rekli ovo neću moći da izvedem? Naravno da ima. Naravno da ima. Dovede me producent i kaže vidi, hoću ovdje da se uradi to.
ne može to i to, može, ali nam treba to, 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 pa mi nemamo pare. Uvek su financije problem, da se bilo šta izvede. Znate, evo zadnje, mogu da s ponosom kažem, serija Besa, radili smo jednu od najtežih kaskada. Za 10 puta manji budžet nego što je Bornov identitet, pad sa mosta sa autom u zadnjoj sezoni postoji. Gde smo sve prilagodili budžetu, financijama našim ovde i produkcija ispoštovala sve što smo tražili i napravili smo idealnu kaskadu. Kamion udara auto, auto sleće u vodu, probija ogradu i pada u vodu. To napolju košta mnogo. Mi smo i u Estoniji se snimali, znači nismo bili ni u Srbiji čak. Napravili smo super stvar gde sve može, ali upravo koordinator je taj koji kaže, e vidi, ovo je lokacija, pola splava treba da eksplodira, treba se sruši sve. Imamo ovako 4 načina, ovo je najskuplji, najlakši za nas, e onda ide malo teži, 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 više ljudstva i dođemo na zajednički jezik produkcije. Ne prihvatamo smrtnost, ni smrtnu kaskadu, to je totalno zabranjeno. Postoji ekipa, grupa ljudi, zovu se Daredevil kaskaderi, koji rizikuju život da bi izveli najluđu moguću kaskadu. I oni su kao, ne glupo reći sekta, ali postali su zabranjeni pre 5 godina. S ponosom, bilo je Srba kaskadera koji su bili proglašeni za to. E, kad se desile napolju pogibije, postali su zabranjeni. Ima ih i dalje, ali oni izvode tačke, ne daju im da dođu na film. Jer se to dešava, pretpostavljam da ima i onih nepredviđenih situacija kada iskrsne nešto što niste planirali. Kad je vama bilo najteže, recimo? Pa evo, recimo ovako, vi dođete na set i treba zapaljeni da skačete na vazdušni dušek. Sama fizionomija skoka, dođete na dušek, planuće sve, čovjek je totalno nebezbedan. Onda kaže, ajde prekrićemo ga sa negorećom tkaninom, a onda vi kažete, ne, skakat ćemo na kutije, kartonske kutije, koje isto mogu da budu već zapaljeni, da skačete na njih. I to je tačno minutaže. E, krene da duva vetar, usred ste kadra. Ako ne skočite, materijalno-tehnička sredstva koja su već u igri propadaju. Onda iz panike će krenuti da gase kutije vodom ili, eto, vazdušni dušek pa je pokrivka. Duo vetar, sklanja ga. Ali ajde, ova prva varijanta je jeftinija, kutije gori, krene da gori. Oni krenu da gase, to je setovanje ponovo. Onda je bukvalno čovjek koji skače, na njemu se vidi koliko vetar duva i on kaže, on još ne gori, on može gori tek kada skoči, mi ga palimo tek tada. I planirali smo da on skače salto pad. Znači da ide na glavu i da padne na leđa. Za visoku kaskadu morate uvijek padnete na leđa. E, onda on kaže ovako, skačemo, ali menjamo pad, ne idemo u salto pad, nego idemo tako da ja skačem licem ka dole i da pred kutije se okrene na leđa. Reže odlučuje, mora ili to ili gasimo. Znači uvijek je izbor. Ne možemo da uradimo baš to što se traži, ako je skok, treba bude salto, pada, on skoči, okrene se, plamen ide ka gore, ide ka licu, vetar duva, nanosi mu na lice, ne može ništa. Ali kad on ide licem ka dole, fizika je prosta, ako ceo gori, sav plamen ide iza leđa. Jer vi kad padate, već vetar kako god da duva, vidite na dole, sav plamen ide gore, prosta fizika, je li tako? I pred sam, pošto mora da padne na leđa, hop, okrene se dole, udari, mi ga gasimo i rešili smo problem. Znači, za sve postoji uvek rešenje u momentu i tu koordinator odlučuje šta je, da li je bočni vetar, nikad vetar ne duva od ozgo, takav još vetar nismo videli, da duva od ozgo na dole. Tako da, prosto odluke su uvek, ne sme bude ishitreno, uvek mora da se odluči pravovremeno. Kažem da mi je rekao skočno glavu, rekao bi ne želim da nastradam. Niste mi odgovorili kad je vama najteže bilo? Imali smo, da li pamtite neki film? Najteže je na svetskim prvenstvima, tu se dešava svašta. I tu priprema je brzinska, desi se recimo, mi smo radili kaskadu, trebao sam prevrnem auto,
gde auto nema farova jer je sve obasjano. U momentu nestalo je svetla na celom podijumu za kaskadu. A tajming ide, mora i sad sve su kaskaderi, znači nije, sve su takmičenje. Jedna lampa ima reflektor, jedan koji nije dovoljan, ali pokazuje gde nam je rampa za prevrtanje. Sediš u autu, ja sam lično sedeo, auto je pretresen, ima u sebi roll barove, sve. Ti samo vidiš dole nad 100 metara rampu, Motorola, i ti kažeš, nikog nema na putu, nema. Voziš auto bez farova, jer mora za kaskadu, skinuti su farovi. Ja sam vozio i video sam tačno gde je rampa, voziš na rampu, udario sam u rampu, nego samo je prosto meni bilo malo teže koliko... Jer se, vidiš ti, mrak je, navikao se, ali prosto bilo bi lepše da imaš još 5 svetala. Prosto se desilo. Ako to ne uradiš, ide sledeće. Oni poprave i verujte mi, kad sam u pola, kad sam krenuo da idem, došla su svetla. Prva neka, još dva dodatne. Onda sam ja pogodio lepo. Ali da sam odustao, ta kaskada se ne boduje. Sledeći kaskader ulazi u svoju tačku da radi, da izvede. Health and Safety Advisor je bio pored. Ja kažem, samo mi je bitno da imam svetlo na rampi, jer i na, da, zapravo se kažem, ni na rampi nije bilo svetlo, ne vidiš. E onda su oni osposobili jedno svetlo iznad rampe i bilo je teško, imaš ovaj, kako se zove, kacigu, gde ti ovoliko fiksiran si, imaš Hansa sistem, fiksiran se, nema pomeranja, i ti voziš i samo gledaš rampu. I verujte mi, kroz mrak voziti uopšte prijatno, a nemaš svetla. I vidiš tamo tračak nade koji obasjava rampu, udariš na nju brzinom. Ja sam tad, to je bilo 2014. Ja sam otišao mnogo visoko, pao, ali opet mi kad izrađujemo i zaštitu roll bar, oni nam prave po mom projektu. I ja uvek sebi kreiram i sebi mojim kaskaderima, kad znam tačno šta ću da uradim, ali napravim roll bar 50% jači. Prosto ako se nešto, samo se mi pukne guma u sred kaskade, nema dalje, ti nastavljaš, udaraš u rampu. I samim tim što je guma pukla, menja se geometrija, nećeš onda pasti na, planirao si na bok ili na krov, pa ćeš na tvoju stranu. I onda za te nepredvidljive situacije ti moraš da se spremiš, uvek 50% više. U istom kontekstu, kada se čuje na filmu da režiser kaže kamera ide, ton ide, akcija, a vi trebate da se prevrćete u automobilu ili da gorite ili bilo što drugo. Šta razmišlja čovjek dok pada sa visine od 30-40 metara? S koliko ste vi skakali? Pa moj rekord 60. 60? Uvek stan koordinator ima diskreciono... Je li teško pitanje? Nije. Ima diskreciono pitanje da zaustavi ako nešto nije u redu. Kasni se sa nečim, on kaže kamera ide, ton ide, akcija. Ja kao koordinator stop, nismo spremni ili nešto se desilo među vremenu, promjena. A opet, kada, zavisno koji kaskadu radite, recimo ja kad god skočim s velike visine ili se zapalim, uvek pre toga se skoncentrišem da to izvedem tačno i uvek razmišljam o nepredviđenim situacijama, da sam spreman. I dok padam, razmišljam da li će upravo da mi dune vetar, da li će možda se dune toliko nešto da malo pomeri airbag. I onda ste se skoncentrisan, kad padnete, uradite sve, tek tad krenete da razmišljate o samoj kaskadi, šta je moglo da se desi, neželjeno šta je moglo da se desi. I mi pred svaku ozbiljnu kaskadu, ajde da nazovem adjustment kaskadu, imam razgovor sa kaskaderom. Ako je on nervozan, ja ga promenim. Jer uvek imam jedno koga spremam za isto to, da bude spreman. Ovog su odabrali po liku, najpribližnije, ima je neku prednost. Uvek postoji još jedan koji mora bude toliko smiren. Da, kao da je uzeo neki antidepresiv, ne daj Bože, to je zabranjeno. Nego bukvalno je toliko smiren i on samo razmišlja o svojoj kaskadi. Ne razmišlja ni o kome drugom oko sebe, kad radi tako neku opasnu kaskadu. On razmišlja o svom padu i onome šta može da krene loše, da bi bio spreman. Čak i vežbamo neke nepredviđene situacije. To je se opet kažem, vraćamo se na školovanje. Škola, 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 ne trening, trenira se u sportskim klubovima. Škola, čas, učiš, vežbaš, uvežbaš. I na treningu se dese sitne povrede u grbote, ali to je zato služi. Vi kad dođete na set, fokus je samo na radu, a koordinator, asistent i alatničar
to su nivoji. Oni obezbeđuju sve okolo, da niko drugi se ne umeša, da se recimo sad mi bijemo i kamerman nam utrči s kamerom između nas. Postoji šansa da dobije, da dobije udarac ili bilo šta, jer je nepredviđeno. Zato uvijek postoje planovi, samo planovi. Evo, pomenuli ste sličnost drugog čovjeka koji čeka. Čitao sam negde koji put da pojedini glumci odbijaju u nekim teškim scenama, recimo, dublere. Kad već pomenu dublere... Dubler i kaskader je jedno te isto. Samo dubler treba mnogo da liči na glumca. Da bude, aha, najbitnije da liči što više glumcu. I dubler je neko koji ima još jedan zadatak, to je da nauči da oponaša glumca. Da ga gleda i privatno, da ga izučava, da uđe, bukvalno kada dublirate glumca, vi morate vidjeti njegove pokrete, privatne gestikulacije, jer on to unosi čovjek u glumu posle, da budete što približniji njemu. I dubler je kaskader, univerzalni, obavezno. Također, glumci koji odbijaju dublere, ima i režisera koji zahtevaju, jer ne možete baš uvijek da treba se vidi lik. Vi lik ne možete sakriti. Znači, kad mora da se vidi, onda glumac prihvata, ali u sve naše sugestije, napolju postoji zanimanje akcioni glumac, znate ih svi, Jackie Chan, Tom Cruise, imate Steven Seagal, imate još Dolph Lundgren, to su akcioni glumci, oni su završili kaskaderske škole i završili glumu. Ili sad moj kaskader završi u komedijskoj školi, upiše fakultet dramske umjetnosti i postane i glumac. I uz ta dva kohibiciju, ta dva segmenta, on je akcioni glumac. To kod nas ima, naravno, odlični glumaci koji rade svoje i koji su super, to im vežbaju s nama, mogu da napomenem Jakova Jevtovića. Oni predaje čak borbe i tako dalje. Odličan glumac, imate Marića, imate Radojčića, Rašu Bukvića, Timotijevića, ima masu glumaca koji izvode pojedine segmente. I gde su već prevazišli da dublera ne koriste, opet uz našu superviziju. Napravimo zajedno, podesimo, organizujemo probe, pravimo borilačke i tako dalje. Radili ste, konstatovali smo, u stotine filmova, imate iskustva i sa domaćim i stranim glumcima. Tu se verovatno događaju često i anegdote. Pamtite li koju da izdvojite? Pa znate šta je, sve što se dešava na setu, ostaje na setu. Aha. Pa znate šta je, i strani glumci i domaći, nekako kažem, vole kaskadere, vole i da se podruže sa nama i tako zbijamo šale, družimo se, ali postoji recimo, evo, dobra anegdota prenesena sa seta u privatan život, kada mom jednom kaskaderu kaže devojka, ajde bre, vi skačete na glavu. Šta si ti imao u zadnjih, ne znam, 15 dana, šta kaže on? Pa ništa, evo, juče sam doručkovao baš i gađao sam se, kaže, viljuškom sa hlebom sa Kevin Costnerom, a pre toga sam sa Pierce Brosnanom gađali smo avione, smo, ne znam, bacali na setu, taktično smo se, na primjer, u korpi. I onda to negde ostaje gde se vi zbližite s tim ljudima, opet smo toliko i diskretni da ne prenosimo, da ne koristimo to za našu slavu, jer moja slava je kada izvedem nešto jako opasno, vizuelno, što jedan čovjek ne bi ponovio, opet ja znam da sam tako lepo to uradio, organizuo, da je to za mene. Znate šta je, rizik se do 7% toleriše u našem poslu. Preko toga je već, prevrćete auto, sve ste uradili, ostala je jelkica, skida se jelkica, zašto? Zabit će vam se u oko. Prevrnete auto, jelkica je kartonska, udarit će vas u oko, prosto. I to su sitnice kojima mi težimo, opet sa glumcima, pa evo sad ta besa, najfriškija je stvar, imali smo kupanje u vodi, plivanje u jezeru gdje smo snimili polovne scene gdje je toliko hladno, produkcija nam je dovezla bukvalno topli izvor, saunu i džakuzi na obalu, mi smo izlazili, onda izađeš i svi se, koliko god imaš i to mokro odelo, treseš se, jer ovi ronioći su snimali, imali su suva odela, i ti uđeš u ono i sad kaže glumac, u sebre tresemo kao, ima ono, zečica. Znate, i to jeste tako, ali i ja sam čovek. I meni su nudili mokro odelo, u suvo odelo, jer nisam direktno ja u kadru kao koordinator. Ne, odbio sam. Moraš da budeš istovetan kao i glumac.
da imaš isti osjećaj. Moji kaskaderi, dubleri, oni su isto to, ali ja kao koordinator sam u tom. I onda je čak i režiser na kraju skočio u vodu da pokaže jeste hladno, s vama sam i tako. I te anegdote ostaju, znate, kad smo svi zajedno, nema ono, nikad neće jedan glumac, nikad ja ne bih preneo, e, ovaj nije smeo. Ne. Ja treba, kada imamo nešto, da ja procenim da on može sada primi šamar, prane na fotelju ili peći da se prenuje s fotelju. Moj je izazov i umeće i odbrana školstva i svega moga da ga ja obučim, naučim i pokažem i da on to uradi. Jako bezbedno. Neću vas da bome pitati ono poznato srpsko pitanje kolika vam je plata. ali... Ima na sajtu. Eto, ali dobro, koga interesuje neka vidi na sajtu, ali hoću načelno da nam kažete, odnosno našim gledalcima, pa da vam kažem, relacije između nas i stranih, da, upravo to. Pa recimo da su oni daleko ispred nas, ali opet sam to spomenuo, njihova škola je za bazu kaskadersku oko 30.000 da li funti u Engleskoj, u British Stunt Registru, da li u Francuskoj, da li u Americi. Za bazičnog kaskadera, oni recimo tamo zarađuju 600 funti, recimo radni dan, koordinatori su skuplji, duplo skuplji. Kod nas je škola, opet ponavljam, besplatna. Mi ne naplaćujemo našu školu, čak posle... Govorite o aranžmanima na filmu te cene. Na filmu, da. To je na dnevnom nivou, kod njih. Kod nas je to naravno manje i moj lično misao je da i zbog standarda i svega, i da bi dolazili kod nas, treba da budemo manji. Ne treba budemo 10 puta manji. Kažem, pojave se raznorazne strukture koje uzmu rade za slavu ili bilo šta, onda dolazi do povreda i to je konstantno, gde onda prljaju i našu profesiju, znate. Naši honorari su jako pristojni, jer da bih ja mogao da kupim jedan airbag, on isto košta i za mene i za stranca. Airbag veliki je recimo 30.000, manji je 20, odelo za gorenje 4.000, nebitno gde koga kupuje, da li ja ili Norvežani. Njemu je lakše jer mu je honorar veći, ali opet, kažem, imali su to ulaganje u školu, ulaganje u znanje, da bi došli uopšte, da bi se učlanili u neke strukture, plaćaju velike članarine, sindikate i tako dalje. Kod nas je to neuporedivo niže smo, ne za mnogo, ali to je opet, mi sami ulažemo u svoju opremu i svoje znanje, imamo i mi naše master klasu, idemo i napolje, iako nam je nepotrebno jer imamo sad sve potrebne diplome, ali lepo je menjati iskustva. Ja predajem u inostranstvu, dođe kolega, predaje ovde, iako je ispod recimo mog zvanja, on može da predaje recimo asistentima koordinatora, ili moj kolega koordinator dođe, akademik, on može da predaje. Tako da su sve razmene iskustva, jako je dobro, ekspanzija je, do pre 10 godina je bilo jako teško, dublje ja radim od, da kažem, 94. Tad je bilo nezamislivo, to je, tad se radilo za neuporedivo manje pare, nije bilo ni angažman, nama je bitno da ima akcije u projektu. I onda kroz tu akciju gradimo, naravno producent se bore da to bude što povoljnije, a da bude što ozbiljnije. Sada oprema, pratimo safety protokole, ograničeni smo, to je zaštita samih nas. I od onog kobne pogibije da je pokojni naš veliki kaskader Željko Božić, kada je skakao sa mosta. Još samo kratko o financijama, je li se posebne aktivnosti, ne znam, mačevanje, jahanje na konju, pa recimo, je li to ima tarifa ili je to stvar dogovora? Uporedim sa taksistima, imamo start, to je dnevni honorar kaskadera u koji ulaze pogibije, tuče, padovi do 5 metara, mačevanje, borbe, sve što iziskuje veći rizik, tipa skok sa 10 metara, sa 6 metara, pad sa konja, gorenje, rad sa eksplozijom, pad na stakleni sto, na glavu i masu još toga. To su dodaci, oni postoje u cenovniku, sad zavisi kog je stepen, isto da li ti gori ruka, leđa ili ceo goriš, postoje cenovnici i to se naplaćuje po dublu, po ponavljanju. Mi često volimo u raznim segmentima, u raznim sferama da se pohvalimo
naravno, kad kada i bez dobre podloge, bez... Da smo najbolji u ovom... Ali nije retko da se čuje da su srpski kaskaderi među najboljima. Pa 2014. godine... Vi verovatno imate uvid, naravno. Sad ću vam reći. 2014. godine smo osvojili prvo mesto. E sad, mi smo i do tada osvojili posle tada. Kaskaderska prvenstva su kao olimpijade, gde imate umjesto skoka u dalj, skok sa određene visine, gorenje, autokaskadu, kaskadu sa konjima, borbe, masovnu borbu. Znači, po tim, po efektima, po specijalnostima. I to je recimo nekih 30-ak. Mi smo svake godine se skoncentrisali i dalje to radimo, da osvojimo u neka 2-3 segmenta, jer priprema je toga, skupite, morate sve spremiti ovdje pa da prikažete tamo. I recimo sve troškove plaćamo mi sami, ako idemo kao Srpska kaskaderska akademija, asocijacija, zvanično predstavljamo državu Srbiju kao kaskaderi. Ponos mi je reći da smo sami finansirali to i dalje radimo, nas krene 4, 5, 6, plaćamo avionske karte, hotele i sve. E, tehniku s kojim radimo obezbeđuju organizatori. 2014. godine smo osvojili u svim segmentima prvo mjesto. Iskreno, nismo se spremali, vi morate da uradite sve, ali se skoncentrišete da jedno, dve, tri napravite najopasnije, najkomplikovanije, da, znači, pucate, da kažem, kao sad pošlimo Ivanu Španović i uložili smo sve najviše u nju, da ona pogura najbolje, ili Novak Đoković da osvoji. Ostali su isto spremni, ali tehničko-materijalno mi nismo baš imali ovdje toliko da kaskaderi u svim segmentu. Druga stvar, da bi pokrili sve, treba vam 30 ljudi. E sad mi napravimo sa 5-6, koncentrišemo se na 3-4 najteže, a ostale pokrijemo. 2014. mi smo u tom pokrivanju osvojili totalno prvo mjesto, osvojili smo novčanu veliku nagradu, 100.000 dolara. Smo osvojili, inače po nominacijama je 10-15, zavisi. Mi smo osvojili tu grupnu, kad su nas prozvali, mi smo tada radili jednu veliku kaskadu, da tri kaskadera, među njima i ja. Jer ja kao koordinator volim da učestvujem i dalje to radim. Nas trojica smo bili... Da budete primjer. Tako je, bili smo i ja, Ognjen Raduljica i Nenad Todorović smo bili u autu. Stunt safety advisor Milana Lavanja Đole. On je zadnji krug bezbednosti, on brine, proveri sve i kad mi krenemo, on i tad proveri. I naš vozač, kaskader koji je vozio, mi smo bili unutra, mi smo se digli u vazduhu zatvorenom u kombiju, izašli zapaljeni, goreli i ugasili se. Mi smo, znači, se direktno na nju skoncentrisali smo se na autokaskadu, to je to kad je svetlo zatreperilo, pa smo izveli i ostale smo pokrili grupnu, tu smo radili sa francuskim timom, zajedno radili smo visinsku, da, vi znači imate pre završnog finala, imate svaki dan izvodite. I mi smo popunili dovoljan broj da nismo morali čak visinski pad, taj smo rekli, aj Francuz, skoči ti umjesto nas, nema veze. Jer smo već popunili broj poena. I onda kad ti dođe sudija i kaže, vi ste najbliži sad ako u finalu. I kad su nas prozvali, kaže, winner Stan Serbian team. I mi smo mislili, u čemu? Kao prvo mjesto Srbi, drugo mjesto Francuska, kapiten Srbin, on ih doveo, naš drugar, prijatelj koga smo mi dali direktnu kartu da dođe tamo sa svojom ekipom Francuza. Treće mjesto dele Rusija, Iran, ostali su imali masu pehova, se desi, ne planio, kažem, pukne mu guma u sred izvođenja. Sad on bi htio da krene, ali mu se desi. Kaže, Srbija prva, mi u šoku. Jer smo uvijek do tada osvajali, kao kaže, osvojila je olimpijski tim, osvojio prvo mjesto u odbojci. Ostali su učestvovali, nisu, ali eto, to se tako. I sad, posle toga, vi ste na svim mapa, to se javi svim federacijama, jer su njihovi ljudi učestvovali tu, svi znaju, ceo svet zna. I kad dođe firma produkcije, kaže, hoće odim u Srbiji, jeste vi, radite sa SKA timom, Slaviša, produkciji bude čast što se tako nešto desi. Znači, možemo se saglasiti da smo naravno, među bolji. Posle toga smo imali, sljedeće bilo takmičenje 2018. osvojili smo, bili u grupnoj kaskadi ponovo u Gorenju, smo uzeli prvo mjesto. Mene su tad proglasili akademika, radio sam diplomsku tuču. To radite pred takmičenje, svi su takmičari tu, sve su predstavnici ostalih asocijacija, federacija i sveta. Naravno, Hollywood, Hong Kong,
Moskva, London, to su Francuzi, to su baze, da kažem, velike, tu su Indici, tu su svi. I ja sam polagao jedan segment gde se dvojica dižu u vazduh, to je takmičarski, ali sam ja pripremio i učestvovao i tad je pred 5000 ljudi uručena mi diploma. Zvanje gde su svi iz svih federacija rekli, tako je, on je akademik. Znači, te nagrade na oficijalnim takmičenjima zapravo otvaraju i nove poslove. Pa i nove poslove, novi vid saradnje. Kažem, opet nas dosta dugo znaju, mi smo prvi put izašli vani, prvi put 2001. je bio Bukurešt, pa onda krenula Moskva i onda se to otvorilo, iako je naš Zvonce bio član Taurusa, otkako postoji Taurus. Znate, ali moraju prosto ljudi da rade s vama, da vas znaju. Sad ta takmičenja je razmjena iskustva, opreme. Sad je sve lakše, internet je tu, sve je lako. E sad, vi hoćete da kupite odelo za gorenje. Oni kažu, dobro, da kojih pet ljudi garantuje za vas da ste vi zaista kaskader? I onda ti nađeš, sad radio si sa mnom, sa njima dvojicom, ali fale još dvojica. Ne može, neće ti proda. Prosto tako je. To je zaštita. I mi težimo ka tome ovde, Srpska kaskaderska asocijacija je član, ja sam kao Srpska kaskaderska agencija član Srpske filmske komisije, federacije, SFA, Film in Srbija, koja okuplja sve i produkcije i sve filmske delatnike koje rade sa strancima. Sarađujemo sa Fakultetom dramskih umetnosti, imamo potpisan sa memorandumom protokolu o saradnji. Imamo, u filmskom centru smo, ali dalje nismo zaštićeni da ne može da se nekako, ne možete zabraniti nekom da se bavi nečim, ali nek se bavi na ispravan način, neka, ako nije prošao kod mene, neka prođe napolju, ali ta škola izvana će zvati, što on nije kod vas probao da uči, pa ću ja kažem, vidi, ja nemam vremena sad, poslali smo ga mi kod nas, ili nije prošao kod mene prijemni, nešto mu fali, pa neće ni kod njega. Ova akademska zvanja koja ste dobijali kao titulu, dobro, šta ona znači? Pa, akademik kaskaderskih, u Rusiji to kažu akademik trijukovskog iskustva i filmske umetnosti. Trijuk je kaskada. Znači da ja mogu da glasam kada se bira sada novi akademik i ja treba da glasam. To je jedno od, ajde kažem, protokolarnih. Ali ja mogu da svojim znanjem da izučim, naučim novog stand koordinatora. Znači, našoj školi je sad omogućeno da može dođe stranac koji će kod nas da završi za koordinatora. Sviđamo se naša škola, ja naravno opet proverim sa njegovom asocijacijom. On kaže, da, hoće kod vas, sviđamo se. I ja ga prihvatim, onda on kod nas završava master klasove i završava da bude... U više navrata tokom ovog razgovora pomenuli ste gospodina Plavšića kao jednog od prvih učitelja. Prvog? Jel vam nedostaje? Pa nedostaje, znate, daleko je. Ja sam silom prilika jedno najmlađih stand koordinatora na svetu. Jer on je preminuo sedme, mislim. Ostala je meni cela ekipa, ja sam pre toga naučio, dobio sam diplomu od njega i uz njega sam stasavao. I onda znate, kad budete mlad stand koordinator koga su prihvatili u vašoj zemlji, iako sam tad već osvajao medalje i napolju, trebate prihvate i napolju, onda sam njegovu diplomu morao u Moskvi da nostrifikujem, da naučim. Ali opet znate kako je, kad postavite sve, pogledate i on je tu negde i... Samo ovako značajno klimne glavom i to mi je nekako dovoljno. Njegova stara pošalica je, dobro smo prošli, ej moj Timotije. E sad on je to Timotije negde pokupio i uvek kad nam je teško, Timotije uvek i setimo ga se i on nam stoji na grbu našem i moje firme i asocijacije. Na asocijaciji u oba slučaje dvoglavi orao drži koplje. Okolo je Finska traka, Srpska kaskaderska asocijacija, na grudima je štit, ocilo, finska kamera kao znak, internacionalni znak. Sad opet kažu kamera, kako to vezi ima s vama. Internacionalna kaskaderska unija je napravljena 62. godine, Jugoslovensko društvo kaskadera je 63. Finska kamera stoji. I onda imamo finsku kameru, dole je koplje, da je na koplje tu visi jedno zvonce. E sad kad kažete zvonce, znate ko je. I to nam stoji na oba grba i ostale su i njegove školska literatura koju mi danas po njemu učimo, unapredilo se mnogo toga, naravno, ali ponašanje na filmu,
kodeks ponašanja je ostao i mi ga se držimo i volimo da, da kažemo da smo zvoncetovi, svi su zvoncetovi. Koliko ima kaskadera u Srbiji? Pa ima oko tačno 51 u ska tim ili Slavišini kaskadera i vole da kažu 31, postoji još jedna grupa, zove se KGB, kaskaderska grupa Batica. Njih ima oko 15-ak kaskadera, ima sad tu još učenika koji su u procesu, postoji, mi volimo kažemo, sport kaskadera, da kažemo amateri, ljudi koji rade, završili su školu, međuvremenu su se zaposlili, ali povremeno dolaze redovno, moraju dolaze na treninge i povremeno rade kaskadu uz svoje zanimanje, ne znam, ajde da navedem, radi čovjek u magacinu, ne znam, vozač je, taksista je, ali i neaktivni, u stvari aktivni kaskader, ali nije profesionalni, ne živi samo od toga, profesionalni kaskader samo živi od toga. Je li vas, evo, pre nego što završimo ovaj razgovor, je li vas korona poremetila u aktivnosti? Pa lično mene, moju firmu i nije, jer smo imali dosta, bili su zatvoreni krugovi snimanja, da je to lepo upakovano, protokoli su se pratili, država izašla u susret i svi ovi instituti da se ograniči, koristimo maske na svaka dva dana i danas dan se testiramo, imamo PCR test, izolovanost je na nivou, higijena, sve ono što je se podrazumevalo, svi protokoli se prate i lično ja i moja ekipa nismo osetili. Išli smo čak i vani da radimo, ali prateći sve protokole, vakcinisani smo, tako da sve ono što traže smo ispunili. Gospodine Ivanoviću, pomišljao sam da na kraju ovog razgovora, ukoliko budemo u mogućnosti, da nam demonstrirate neke od svojih veština i da sam u tome učestvujem, međutim, Odustao sam posle svega, ali... Ali nije, grešite, nije. Dođete sa ekipom kod nas na trening i prilagodit ćemo kaskadu vama, da je vi izvedete. To je i za nas izazov, naravno proces je 2-3 treninga, 4, da izvedete ono što se dogovorimo. Možda neki drugi put. U ime gledalaca i ekipe televizije RAS, ostaje da vam poželimo još mnogo uloga, naravno bez povreda, kao i do sada. Hvala vam lepo što ste izdvojili vreme. Nema na čemu, čast nam je i pozdrav za gledaoce. Također, na nama je konkurs za školu uvek otvoren, 24 sata tokom cele godine. Srpska kaskaderska asocijacija, tako da i gledaoci od 14 do 24 mogu da se jave, mi smo otvoreni. Bitno da su državljani Srbije i Republike Srpske. Hvala najljepše. Eto ga. Nije bolelo ništa. Pa nije. Ja izbegavam.